Pazi šta želiš, može ti se i ostvariti. Što bi rekao Splinter, učitelj Ninja Kurnjač. Ja sam to bar od njega prvi put čula, ne znam za vas. To je inače neka velika mudrost, jer svakako jeste, i mislim da ju je čak izrekao neki od poznatijih svetskih mudraca, i da sam znala nekada i ko, međutim, neposredno pred ovaj video baš sam htjela da izguglam, jer ne mogu da se setim ko je zaista to rekao, ali sigurno Splinter zaista to nije rekao, njegov lik je to izgovorio u seriji, naravno, međutim, on je misaoni tvorac toga, ali nisam mogla da nađem, nailazila sam samo na neku Aleksandru Porter, koja je knjigu pod tim imenom napisala, to nije ta osoba, sigurno. Ta misao je tema vodilja priče o koncentraciji. Zašto? Zato što iskreno mislim, a to mišljenje je zasnovano na mom iskustvu, naročito iskustvu u posljednjih godinu i po dana kada baš sa masom učenika i studenata sam radila i imala veliku interakciju i kontakt, odnosno sa vama svima, a sa nekim od vas vrlo, vrlo blisku interakciju putem treninga, konsultacija ili već na neki sličan način. I na svakom treningu, inače, se popunjava neki uvodni aplikacioni formular, upitnik, nekada to dam i za konsultacije, sve u svemu jedno pitanje je da se oceni šta najviše škripi. Da li pamćenje, da li koncentracija, da li analiza, interpretacija gradiva i tako dalje. Uvek na svakom treningu, koliko god je prijavljenih, preko 90% njih otkači koncentraciju. I ja bih rekla da je koncentracija jedna od najvećih onako svetih gralova studiranja koju svi žele da dosegnu i ne znaju kako. Međutim, mislim da smo tu malo pobrljali neke priče i definicije i koncept koncentracije uopšte u glavi i to da li nam ona i u kojoj meri treba i na koji način, odnosno šta mi uopšte smatramo pod time kad kažemo nemam dobru koncentraciju ili želim bolju koncentraciju. Kao prvo, kada kažemo nemam dobru koncentraciju, ja uvek pitam, ali možeš da odgledaš svoju omiljenu seriju ili da si gledala skoro neki dobar film u bioskopu ili online, ono, da si ceo film nisi ustala nijednom da piškiš, piješ vode i tako dalje. Ili, ono, možda si pogledala par puta u telefon da viš koliko je sati, ili eto tako iz navike, ali ne baš svakih 10 minuta. Da li si odgledala prilično normalno film i sigurno da su ti misli negde lutale, ali nisi bar bila svesna, što znači da to lutanje nije bilo preveliko i nije te ometalo u tome da pratiš radnju filma. Dakle, ako smo mi sposobni da odgledamo jednu celu epizodu neke serije koju volimo i pratimo ili nekog filma, bez svega navedenog, to znači da je sa našom koncentracijom sve ok. Apsolutno je sve ok. Dakle, mi jesmo u stanju da održimo koncentraciju 30-40 minuta, čak i sat i po vremena, naravno ne baš apsolutno i na zavidnom nivou, ali prilično dobro, i bez toga da nas ne drži mesto da sad moramo da ustajemo negde svako malo. Što znači da je u nekim drugim stvarima problem, odnosno problem je u tome što samo gradivo nama ne drži pažnju na jednom mestu i postoji tu još hiljadu naravno drugih faktora. E sad, ono što mi uglavnom jako želimo jeste neka koncentracija, dugo držanje koncentracije i onda mi to zamišljamo da ćemo mi tad biti u mogućnosti da 5 sati sedimo nad knjigom. Karikiram sada, ali otprilike. E sad, zašto ja kažem pazite šta želite, može vam se ostvariti, zašto baš u ovoj priči? Zato što vi možete zapravo kroz neku disciplinu i neke druge programe koje sami sebi nametnete i ugradite u sebe, u svoj um, svoj mozak, možete vi sebe navesti da sedite po ceo dan i da učite, da sedite satima za knjigom i nad knjigom. Međutim, to nije nužno koncentracija, pod jedan. Pod dva, sve i da jeste, da vi zaista jeste misaono prisutni u tom gradivu, 3 sata bez prekida, to opet ne znači, znači to nije loše, naravno, to je potrebno, to je dobro, to je sve okej, ali ne znači da ste vi to gradivo dubinski, kvalitetno obradili.
koncentracija je dugo održanje pažnje i fokusa na jednom mestu. To što smo mi misaono povezani sa nekim gradivom i pratimo to gradivo, to je samo jedan korak. Mi moramo to gradivo i tumačiti, analizirati, secirati, deliti, seckati, lepiti, iznova okretati, obrtati, interpretirati, nešto zapisati, nešto nacrtati, nešto podvući. Dakle, nije samo čitati i prosto vezati svoje misli za to jedna jedina stvar koja nam treba. Tako da, htjela sam da kažem da ne budete potpuno okrenuti ka toj dužini trajanja, ono, mogu da izdržim 5 sati, 3 sata, wow, kao super, ali to što ste proveli nad nečim mnogo vremena uopšte ne garantuje kvalitet. Ja volim da kažem da nije važno koliko koncentracija traje, važno je da traje onoliko koliko je potrebno. Znači, meni se dešavalo da nekad sednem i ono, uronim skroz u gradivo, bez problema, i zadubim se, i ja ni ne znam koliko je vremena prošlo. Znači, kad se zadubim u gradivo, meni vreme stane, nemam pojma. Znači, niti gledam na sat, ništa, ja se bavim gradivo. Onda tu čitaj, analiziraj, razmišljaj, okreći prethodne stranice, buduće, crtaj, piši ovo, ono, nešto, ja sad tu sve svašta radim s gradivom. I onda odjednom mi se samo rasprši, jednostavno, pobegne fokus samo od sebe. Dešava se i to je normalno. Samo odjednom nestane taj mođo, što kažu, ja ne mogu da se pokupim. I pogledam i skontam da je prošlo 20 minuta, ono samo. Je, 20 minuta. Ali sam ja za tih 20 minuta iskidala. Znači, to što sam uradila za tih 20 minuta, iskidala to, znači, ne moram više nikad ponovo da pređem. Sve znam, sve sam skontala, iskapirala. Razumete? Znači, i to se dešava, neće nikad biti isto. A nekada ćete imati onako nepreteranu volju za velike dubioze, ali dovoljno onako dobar i stabilan fokus, odnosno koncentraciju duže vremena, pa makar samo da se površinski grebe lekcija. Znači, samo ne stavljajte nikad sebe u kalup i nemojte imati ta neka slepa i očekivanja jasno definisana kako koncentracija treba da izgleda i koliko dugo da traje. I ono što bih na kraju podvukla za koncentraciju i završavam, jeste da ja volim da kažem koncentracija, sve je to okej i to sve stoji. Ali ono što nama zaista treba, opet vraćam se na onu paralelu, to što ste vi održali fokus ili to jeste imali po definiciji koncentraciju dugo vremena, ne znači nužno dubinski kvalitet. Ono što znači dubinski kvalitet jeste zadubljivanje u gradivo. Zadubljivanje. Znači, nije dovoljno ostati na putu, nego uroniti. Uroniti u priču. E, to je onda pravo. U priručniku treći korak je zapravo korak za koncentraciju. Odnosno, to je caka koja je kao mali zadatak koji će da veže vaše misli da budu tu, da ostanu tu. Lako će da ih veže. Vi ćete lako da ostanete fokusirani tokom obrade cele lekcije, čitanja lekcije, ono prvo čitanja lekcije. I još ćete pritom prilično imati bolje razumevanje i bolje pamćenje pri prvom prelasku lekcije. Međutim, to volim često naglasim, to nije ipak, to jeste i održanje koncentracije i neki nivo zadubljivanja u gradivu. Ali samo znači, to nije dovoljno. To mnogo znači, neki ono se kunu u taj korak i obožavaju ga i tu vežbu i tu caku koja ima, kad je skontate, posle 1000 varijeteta, možete da je menjate, oblikujete kako želite, princip je uvek isti, ali napominjem, to nije to i zato postoji još 8 koraka. Priručnik je dostupan do kraja ove godine, po ovoj ceni i u ovoj formi, razmislite da li je sada pravo vreme da ga priuštite sebi i da onda sa radošću dočekujete i učenje kao i ove praznike. Sutra se ponovo gledamo u novoj temi, a ona se tiče razumevanja gradiva.